Imali smo na početku jako povoljne uslove za kukuruz koji je dobro krenuo i sklijao, ali kao što kažete vi ratari, biljka je bila dosta nežna. Sada posle ovog podužeg sušnog perioda, kako ocenjujete stanje kukuruza? I sami ste već rekli da u toku avgusta meseca nije bilo padavina. Bilo je oko 1. avgusta, 2. međutim neznatno padavina. Držao se kukuruz, imao je dobru i podlogu pre u julu mesecu zbog čestih i kišnih perioda i povoljnih vremenskih uslova. Kukuruz je bio u odličnom stanju pre ulaska u ovaj sušni u avgustu mesecu. Uspeo je da se opraši odlično, u toku oprašivanja i metličenja bile je idealne temperature. Međutim, u avgustu mesecu gde bi trebalo da dođe do nalivanja zrna, evo i sami znati, sami ste rekli, jedno mesec dana bez ikakvih padavina sa visokim temperaturama koji su dostizali u nekim danima i do 38 stepeni Celzijusa, što je u tom periodu za kukuruz pogubno. Sreća je tu bila u nesreći da je bio je pripremljen, da kažem, dobro i imao je neku zalihu vlage. Međutim, zadnjih ovih 15 dana uzelo je maha za neke hibride i ranije. Sve zavisi gde su, na kom potezu u našem okrugu. I ovde, recimo, evo, jedan primjer dobrog kukuruza ovde iza nas. Jeste, vidi se, donji listovi su podgoreli, to ništa nije strašno. Međutim, imamo parcela gde je kukuruz dosta podgoreo, ne samo donja dva, tri lista, već skoro do polovine stabljika. Sigurno će umanjiti rod i prinos. Nadamo se da će biti u nekom granicama očekivanih prinosa. Ne možemo još ništa da kažemo sada, već kad počnu prva skidanja i berba kukuruza, moćemo da kažemo da li imamo neke značajnije smanjenje i prinosa ili nećemo imati. Verovatno će biti, to se vidi. Zrno nije dovoljno naliveno, ali uspeo je nekako da se izbori sa tim visokim temperaturama zahvaljujući odličnoj podlozi, to je pripremljenosti u toku jula meseca. I neće biti znatno nekog umanjenja prinosa po mom mišljenju ličnom, jer je oprašivanje i metličenje proteklo u odličnim vremenskim uslovima, pogodnim za njega. Dakle, kao što ste istakli, sve zavisi od područja. Mi se nalazimo ovde na potezu Barije Čiflika. Rekli ste malo čas kada ste pogledali da je odličan sklop ovog kukuruza, da je dobro ponikao, stabljika je snažna i da je kukuruz u, kako se to kaže, stanju voštanog zrenja. Da. On je u voštanom zrenju, ovde iza nas stvarno jedna odlična parcela i kukuruz koji je u odličnom stanju. Vidi se da, kao što sam već napomenula, nije došlo do tolikog, da je uticalo toliko visoke temperature, recimo na ovom potezu ovde, zbog plitkih nivoa podzemnih voda. One se ovde negde nalaze na oko 3 metara. Ne zamerim ako sam pogrešila neku, pošto nisam hidrolog i geolog, ali ovde u ovom potezu na oko 3 metara, što je jako blizu korenom sistemu kukuruza, tako da bez obzira na veliku sušu, ipak zemljište i položaj i uopšte vrsta zemljišta jako utiče na i prinos, to svi već znamo. Ovde je idealni uslovi što se tiče ove poteza prema Barije Čifliku.